mislim da je negde naša dužnost da se bunimo, da imamo tu, što bih rekao, komad unutrašnju slobodu, da mi se osjećamo slobodno i da se mi osjećamo prozvani svako na svoj način i da zaista kaže svoje mišljenje, da se ne boji to. Mislim, upravo je ovaj komad u tome da čovjek mora zaista da pođe prvo od sebe i da smogne hrabrosti da kaže ovo ne valja ili ovo mi smeta ili neću više, ili hoću ili što da. Zaista se radujemo svakom igranju, onako, dođe nam kao melem jedan, onako, kao jedan beg. Iako je vrlo težak žanr i prosto filozofski apsurd ili filozofska lakrdija, što Rale voli da kaže, onako je, nije laka ni za praćenje, ni za nas, ali mislim da je onako jedan, moje lično mišljenje smo onako ubali u centar teme koje se bavimo.